Veliki pozdrav svima, dobrodošli u moj novi video, ja sam Mix1. Danas, kao što vidite, igram ponovo igram moje Stranded App. Odlučio sam da snimim još neki video. Da se oprobamo još neki put. Evo se. Ovdje našao sam neke kamenje, baš puno. Pa da probamo da napravimo nešto. Evo, upravo sada sam napravio neki konapac ovdje. To mi treba za nešto. Pa će da vidimo. A ovo je kamena nožiča. Bije sve živo. Sve živo bije, pogledajte sad. Pogledajte sad kad ubijem drvo. Mora da ubije drvo. Puna mi torba. Cvrc mi ojka. Aj, ti ovo drvo, pogledajte. A pa ba to. Ste vidjeli? Bije sve živo. Čekajte, mora nešto da bacimo. Mora nešto da bacimo da bi imali više prostora u ovi ranac. Idemo da naberemo ovaj kokos. Uzeli smo. Jeste li vidjeli? Uzeli smo kokos. Neće on nikuda da pobegne. I evo ga. Pije sok. Ste vidjeli? Ne treba nam veslo. Evo ga, veći nož. Ste vidjeli? Napravio sam veći nož. Sada će, ja mislim da sada može brže da bije ovo drveće. Nešto nabra. Ubrao nešto. Evo ovo. To bi trebalo sad brže da bije, da rastura ovaj gran. To nam treba. Treba nam za vatru, da se grejemo. Što više možemo da naberemo, to je bolje. Sad imamo ovdje našto. Evo li za vatru. To. Čekajte.
Zašto si bacio nož? Evo ga. E, ovo. Pa imamo sve što nam treba, što neće da uradi. Čudno što neće da se napravi ovo. Ajde da nađem još neki kamen. Ajde da vidimo sad. Ponovo i uspio sam, napravio sam ovo sve, ali to sada neće, to nemam pojma. Ali važno sam ja uspio da napravim veliki nož. Važno da kamen ja ću da uspio. Sam je ubio, sam tako ste vidio. Sam se zametnuo. Ne razumem. Opet mi neće napravi ovo. Ovaj krug od kamena, ovo neće da mi napravi. Ne razumem zašto. Neće pa to ti je, nećeš pa nećeš.
Zašto neću? Zašto nećeš? Sva ću ti da, sve. Dobre. I evo ga, evo ga, evo ga. Yes! Dobre. Napravili smo. A nećeš ti nas da se vzemčiš, bre. Ti ja dovatim. Ti ja dovatim, bre. Šta nam sad... Ma neću to, bre. Šta nam sad treba? Kako sada zapalim? Moramo ponovo, moram da zapalimo tu prokletu vatricu. Moramo. Mi smo Indijanci sada. Moramo. I evo ga. Koji sam ja Indijanac, brate. Užuravi se što je tek uvejti, bre. Nadam se da mi neće izgori moj čamčić. A što je pode pored vatrice. Yes. Sam pucketa. Pucketa i pucketa vatra, pogledajte, bre. Kako gori to. Ušto sam srećen. Ja imam krabu, bre. Dobre, možda idem da bačemo krabica da jemo. Gde ovaj sam je ubio? Evo, večera.
Imamo večer. Kraba. Krabisimo. Krabisimo. Uf. Opću slatko da ručka. Njam, njam. Pa neću da gasim vatru, hoću da pečem ovo. Neće da se peče. Neće krabisimo da se peče. Možda ovo drvce ne valje. Ne znam kako da ju natakne. Možda treba neki tigan. Nemam tigan, gde da nađem tigan? Mislio sam da bacim... U, krabisimo da ispržemo, da ručkamo. Da večeramo. Neće nešto, neće bre, neće, pa je puge mesec pun, o, bolje neće kiša. Ne znam kako da se baci ovo da se peče ova kraba. Ne znam. Neka gori to lepo. Da nabavimo još drva, moramo da se grejemo. Debel. O, puno čakče. Šta bre ovo, sve pimiš? Ulovit ću i tebe ko treba. Ulovit ću te i ja. Kopje, kopje. Šta je bre ovo kuća? To neće već da se napravi.
Ovo treba press, left, mouse, obući. Ma bre, pretiskam, neće. Nećemo što mi pokazao da pritisnem left mouse button. Ne znam. Neće se zapali ovo čudo. Neće. Neće, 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 pa neće i to ti je. Šta ovo, sekira? To je to, još čet prijavi. Puno na ovo. To. A ti nam trebaš, ti nam trebaš gospodine. Gdje si poš? Hmm.
mi nešto pokazao. To, našli smo. Kad bi mogli samo još jedno da nađem. Evo ga, evo ga. Super. Ja mislim da smo našli već 4. Da imamo 4. Imam 4, imam 4. Imam 4, šta lažeš? Šta lažeš? Ti, ti svetle. Lažljivo. Lažljivko. Lažljivko jedna. Gde da nađem sada još? Evo ga. Ako ne, mi, ko mi ne pokaže da imam 4, imat je nabio mu dupe. Ovo. Nije fair, nije fair. Šta vaš? E, da je malo, da je dan, pa da je malo da juri majku. Nego nije dan. Ja sam napravio čuk. Evo, stavio ju u vatru. Prvi ste krabu u veliko. Vrtko. Mi izgorjeva ovo koplje, sa čim da bijem vas. Snožić. Dobro. Sada je, da, mogu da ugasim ovu vatru. Da... Da ne trošim vatru. Oj, drva. E, tako. Tutto completo. I sa ovim završamo i ovaj video. I to je bilo sve za sada. Nadam se da ste uživali u ovom gameplayu. Zapalili smo vatru, ulovili po neku krabu i to je to. Došli smo do kraja ovog videa. Nadam se da ste uživali i... Ako vam se svidio ovaj video, obavezno ostavite like. Share, subscribe, pišite u komentar vaše mišljenje i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!